Poznata srpska dvojka opevala je Srbiju uzduž i popreko. Ali izgleda da su pevači posustali, pa se sve ređe čuje muzika koja se sluša, a sve češće ona koja se igra. Nemanja Kujundžić iz šumadijskog sela Prijevor, iako sjajan pevač zabavne muzike, odlučio je da njegova prva snimljena pesma bude baš dvojka koja je namenjena za slušanje i koja slavi, a šta bi drugo nego Moravu. Posljednju moravsku pesmu otpevali su Radiša i Miroslav još u onom veku, a od tada je prošlo skoro 30 leta. Nekada se kraj Morave talasala žita. Nekoliko decenija kasnije Nemanja Kujundžić usudio se da prozbori kako je Morava još prepuna života i kako se nije promenila za razliku možda od nas. Morava se utišala. Prava pesma i muzika je krenula i upravo iz ove kuće, odnosno muzika koju se ja počeo se bavim. Dugo se čekalo na novog Moravca koji se neće libiti da svojim raskošnim glasom podsjeti na ognjišta i predele koji su simbol Srbije. Pa hvala Bogu da se u tom pravcu nešto dešava. Ja sam jedno vreme bio izgubio nadu u opstanak nekog dobrog, pravog folka koji nama ispod ovog dela neba i pripada. Šta će nama lepše more Očinski zavet prenet iz dedovskih vena i pradedovskih gena bio je jači od trendova, tehno i turbo folka. Ali da Nemanja nije slučajno postao pevač, najbolji dokaz je njegov deda Živorad, koji se na 35-aku vraća iz upravo posejane njive. Pa da vi kažem jednu stvar, ja otkako znam za sebe ja pevam. Pevao sam rabadžio u sred pola noći i sred pola dana. Sa volovima, medenica, ja idem i pevam. Sad više, i kad orem sad opet pevam sam na traktoru. Pesma koju je Žiko pevao sejući žito proslavila je njegovog sina Mića Kujundžića. Godinama je bila hit u ovom delu Srbije. Da li ti je Mico moja soba zagrejana? Došla su na sreću neka, čini mi se, bolja vremena. Vratili smo se i Bogu i crkvi, vratili smo se našim korenima, polako se vraćamo. Pesme koje su jedva se čule pre 20 pa i 30 godina su sada veliki hitovi, a i to kod mladih ljudi koji se tada nisu bili rodili. Suva drva. Iz domaćinske prijevorske kuće orila se pesma od koje se i sa kojom se živelo, oralo i kopalo. Pustim ja radio i na radiju čujem ja pesma, peva moj Mićo. Mico, moja Mico. Ja puna sreće, bilo mi lepo. Ponosno. Ponosila sam. Iako je Nemanja muzički obrazovan, ipak reklo bi se najviše naučio od oca i u dedinoj kući. Odakle je poneo ljubav prema zavičaju i stihove koji razgaljuju dušu Šumadinaca. Ali naravno ja ne bežim i od ove moderne muzike koju sam ja i par pesama i snimio i radio spotove čak za njih i snimat ću, hvala Bogu. Pa on je jednostavno, da kažem, rastao uz tu muziku. Evo ovdje u ovoj mojoj rodnoj kući, pevalo se uglavnom uvek. Moj otac je isto pevao neke svoje pesme. Nemanja je neke one prave izvorne pesme. Nemanja je to upijao, sjećam se ja kao malo dete, pa imitirao dedu, pevao neke terce, samo njemu znane. Sa narodnim melosom Nemanja sve više nastupa na koncertima, ali i u brojnim diskotekama širom zemlje. Sve češća su tezgarenja i van zemlje gde peva svoje, ali i tuđe pesme. Ali uvek je veća euforija kada čuju jednog dobrog, ne znam, Miroslava Ilića, Tozovca,
Šabana Šaulića i tako dalje, Dobra Topalovića, Acu Ilića, dosta tih starih pevača koji su ostavili za sebe mnogo tih dobrih pesama. Uvek se ono na kraju, što bi se rekao, bude najbolja atmosfera. Na vest o novoj moravskoj pesmi nakon skoro 3 decenije sakupilo se ime do imena, koja je ta ista muzika proslavila. Mislim da i Nemanja, naravno, pored tih pesama koje treba da peva i te novo komponovane, nove, zabavne, šta znam, mora da neguje i ove pesme, jer to je naša tradicija i to je nešto gde smo mi prepoznatljivi, znači Srbija, moralna. Pitanje zavičaja, to je večito neispričana priča. Čovjek koji ima zavičaj, on ima život, on ima sve. Čovjek bez zavičaja je otrgnut i nesrećan. Zato je meni drago da Nemanja Kujundžić kao mlad čovjek u moru mladih pevača koji se traže svoje mesto po suncem ipak opredelio za jednu zavičajnu muziku, za jednu finu muziku. Međutim, stari asovi mišljenja su da su se već dovoljno odužili moravskim verbacima. Mislim da je vreme da ova dečica poput Nemanje okrenu se malo i tome, povremeno. A meni otkad nema Čika Obrana Pjevovića, meni se to jednostavno ne snima. A on mi je bio nekako neprevaziđen. A da li će i koliko uspeti da nastavi ariju o Moravi, Šumadiji i Srbiji, ostaje na Nemanji i na onima koji vole ove predele i priču o njima. Ja sam rođen u Srbiji, bravo.